Rada Manojlović prošle godine donela je odluku da prekine dugogodišnju saradnju sa svojim menadžerom sa kojim je radila punih 15 godina. I dok su jedni nagađali da je došlo do svađe, drugi da pevačica nije želela da plaća više, ipak o raskidu saradnje nikada nije želela da priča i otkriva razloge. Bilo je raznih priča i tračeva i da je pevačica čak bila i pokradena, ali nikada to nije ni potvrdila ni demantovala, dok su ljudi oko nje glasno pričali o tome. Iza pevačicinih leđa svašta se dešavalo, a ona je pokušavala da se ne nervira. Kada više nije mogla da izdrži, samo je presekla i dala otkaz menadžeru, a onda sestru Maju angažovala. I kako svi iz njene okoline pričaju, to je bio najbolji potez, jer deli novac sa najrođenijim. To je jedini spas. Znači, majke mi, za mene je to jedini spas. Jer u ovom poslu, da kažemo, su velike, velike financije u opticaju i obrću se prilično veliki novac. Neka treća lica, znaš, treba biti oprezan. Ne kažem ja, možda neko napravi taj neki odnos pun poverenja i gde nema nekih tih malverzacija. Ja to nisam uspela i onda samim tim sam bila osuđena samo na sebe. S obzirom da ja ceo dan spavam i ne mogu da se javim na telefon i ja bi prespavala ceo život, tu je moja sestra, nju sam ubacila da ona naravno u dosluhu sa mnom i u dogovoru sa mnom dogovara te sve nastupe. Puno je tu, znači stvarno, to su gazde diskoteka, to su ljudi koji zovu za svadbe, za privatne izlete, to su naravno televizijske medijske kuće kojih je nikada više. Što se mene tiče, to je za nas prošlost. Šta god da je bilo, bilo je. Ne zalazim u to, ne vraćam se nazad. Od ove godine sam ja zadužena za sve radine angažmane, da zakazujem svirke, a šta je bilo pre ne znam u detalje niti me zanima iskreno. Samo sam preuzela da to radim kako treba i kako liči. Sve je počelo kako treba i mi smo sada prezadovoljne. Ne želim uopšte da komentarišem saradnju Rade i Đurića. Šta je istina, šta nije, nije ni bitno za sad. Otkrila je Maja, rođena sestra Rade Manojlović.